Ikona je pala na pod i iz nje je ispao dokument zbog koga će se nekoliko najmoćnijih ljudi u Kraljevu kasnije boriti kao zveri, pokušavajući da sakriju ono što je jedna porodica čuvala gotovo čitav vek. Ali sve je počelo 3 dana ranije, u trenutku kada je jedna frizerka, čiji je pust salon bez mušterija bio pred konačnim zatvaranjem, dala svojih posljednjih 2000 dinara starici koju su tog jutra svi zaobilazili kao da je nevidljiva. Tog utorka Vera je stajala ispred svog malog frizerskog salona Estetika i gledala u prazne stolice. Nije bilo mušterija, nije bilo zakazanih termina, nije bilo čak ni onih slučajnih prolaznica koje bi svratile da pitaju za cenu farbanja, pa barem unele malo života u prostor u kome su fenovi ćutali kao ugašene mašine. Na pultu su ležali računi za struju, zakup, vodu, doprinose. Sve uredno složeno, kao da će tako manje boleti. A bolelo je, jer je znala da više nema šta da odloži, šta da preskoči, šta da obeća. Otvorila je novčanik i pogledala poslednju novčanicu. 2000 dinara. To je bilo sve. Hleb, mleko, malo jogurta, koja pašteta, ništa više. Dovoljno da preživi 2 ili 3 dana dok ne smisli kome još može da se javi, šta može da proda, gde može da moli za malo vremena. Nije imala muža, nije imala brata, nije imala nikoga ko bi samo došao i rekao: ne brini, sredit ćemo. Roditelji su joj umrli pre 3 godine, a ono što su ostavili nije bilo veliko, ali je bilo dovoljno da ona poveruje da može nešto svoje da podigne. Uložila je sve u taj mali salon, u ogledala, fenove, stolice, kvalitetne makaze, police, farbe. Verovala je da pošten rad još uvek nešto vredi. Tržište ju je brzo otreznilo. Veliki lanci salona sa popustima, reklamama, paketima i blistavim izlozima pojeli su joj mušterije. Ostale su joj samo stare klijentkinje koje su dolazile kad mogu i poneka žena koja bi rekla: kod tebe je nekako mirnije. Pa čak i ta, kad dođe kraj meseca, ode tamo gde je jeftinije. Vera je izašla ispred lokala da udahne vazduh. Više da smiri drhtaj u grudima. Tada je na ćošku, pored kante za smeće i ispod ispucale reklame za pecivo, ugledala baku Desanku. Desanka je sedela pogurena, kao da ju je sam život savio preko kolena. Na glavi je imala staru maramu, na ramenima izbledeli kaput, a u krilu nešto umotano u iznošeni peškir. Ljudi su prolazili pored nje, bacajući kratke poglede, ali niko nije stao. Neki su skretali glavu, neki su ubrzavali korak. Jedna žena je čak privukla torbu bliže sebi, kao da se plaši da će joj starica nešto da traži. A onda se peškir pomerio. Ispod njega se pojavila stara drvena ikona Svetog Nikole, potamnela od vremena, sa oreolom koji je nekada sigurno zlatno sijao, a sada je ličio na ugašeno sunce. Vera joj je prišla. Bako Desanka, šta radite ovde? Starica je podigla pogled. Oči su joj bile vlažne, a usne plave od hladnoće. Moram, ćerko, prošaputala je. Moram da je prodam. Vera je spustila pogled na ikonu. Da prodate ikonu? Marko mi gori od temperature. Doktor je rekao sirup, inhalacije, još neke kapi, lekove. U apoteci traže skoro 2000. Ja imam 300 i nešto sitno. Nema ko da mi pozajmi. Nema ko. Rekli su mi da je ikona stara, da vredi, da odem u Zlataru, kod antikvara, bilo gde, samo da uzmem šta uzmem i spasem dete. Marko, njen unuk, jedino što joj je ostalo posle saobraćajne nesreće u kojoj su poginuli njen sin i snaja. Ceo kraj je to znao. Ceo kraj je znao i da baka Desanka nikada nije prosila, nikada kucala nikome na vrata, nikada se žalila. Ćutala je, krpila, stezala, radila sve sama. I sad je, izgleda, došla do zida. Vera je čučnula pored nje. Dajte da vidim.
uzela je ikonu u ruke. Bila je neobično teška za svoju veličinu, kao da u njoj ima nešto više od drveta i boje. Vera je na trenutak pomislila da je to samo staro drvo natopljeno godinama tamjana koji se zadržao u toj ikoni kao da su je decenijama nosili sa slave na slavu, iz molitve u molitvu. Na poleđini su se vidjeli stari tragovi voska. Neko ju je nekada voleo. Neko ju je čuvao kao deo kuće, ne kao stvar. Osjećaj da je ikona teža nego što bi trebalo utisnuo joj se u podsvest. Bako, rekla je tiho, ovo ne treba da prodajete. Nikako. Desanka je zažmurila, kao da ju je ta rečenica zabolela više od zime. A šta da radim? Da gledam dete kako gori? To je bilo to. Udar pravo u grudi. Vera je instinktivno gurnula ruku u džep kaputa. Prstima je napipala novčanicu. Poslednju. Kratko je zatvorila oči. Pred njom su proletele prazne police u frižideru, mrak u stanu ako joj isključe struju, gazda lokala koji podiže obrvu i kaže da i on ima svoje obaveze. Sve je videla, sve je znala, ali je videla i Desankine ruke, drhtave, ispucale, stare, a navučene oko ikone kao oko poslednje slamke spasa. Vera je izvukla novčanicu, zgužvanu, mekanu od nošenja. Pružila ju je Desanki. Evo, uzmite. Starica u prvom trenutku nije razumela. Ne, ćerko. Uzmite, odmah idite u apoteku kod Cata. Tamo radi moja drugarica Jelena. Ja ću je pozvati. Reći ću joj da vam da šta treba, a da ostatak zapiše. Ali ikonu vratite kući. Ne dajte je nikome. Desanka je gledala u novčanicu, pa u Veru, kao da ne veruje da to zaista vidi. Ali to je tvoje. Znam. A ti? Vera se nasmešila, onako kako se čovjek nasmeši kad ne sme da pokaže koliko je uplašen. Ja ću se nekako snaći. Nekako. To je bila najveća laž koju je tog dana izgovorila. Desanki su krenule suze. Uhvatila je Veru za ruku i spustila usne na njene prste. Bog će da ti vrati, ćerko. Neka samo Marko ozdravi. Idite brzo. Vera je gledala kako starica žurno odlazi niz ulicu, stežući novac i ikonu uz grudi. Zatim se okrenula, ušla u salon i zaključala vrata. Sela je u frizersku stolicu i dugo gledala svoj odraz u ogledalu. Umorne oči, bledo lice. Žena od 40 i nešto koja je upravo dala sve što ima. Te večeri nije jela. Skuvala je čaj i popila ga polako, kao da time može da zavara želudac. Satima je sedela u mraku, ne paleći jako svetlo da uštedi struju, i slušala kako vetar udara u roletne. Oko ponoći je pozvala Jelenu iz apoteke. Jel dolazila baka Desanka? Jeste, rekla je Jelena. Dete stvarno ima temperaturu. Dala sam joj sve. Ne brini za ostatak, sredit ćemo. Vera je spustila slušalicu i prvi put je osjetila mir nakon celog dana. Nije znala da je tim pozivom već uvučena u priču staru skoro 80 godina. Te noći, u skromnoj kući na kraju ulice, baka Desanka je sedela pored Markovog kreveta. Dečak je konačno zaspao posle leka. Disao je mirnije, čelo mu više nije gorelo kao pre. Starica je nekoliko puta prekrstila sebe, pa njega, pa ikonu koju je držala u krilu. Hvala ti, sveti Nikola. Hvala onoj ženi, šaputala je. Htela je da vrati ikonu na zid, na staro mesto iznad komode. Učinilo joj se da je drvo na poleđini malo ispupčeno, kao da je neko davno pokušao da sakrije spoj između dve ploče. Ali nije tome pridala neki značaj. Bila je umorna, jedva je čekala da legne. Prinela je ikonu ka zidu da je okači. Ruke su joj zadrhtale. Ikona joj je ispala i pala na ivicu starog drvenog sanduka. Začuo se tup udarac, koji nije zvučao kao udarac drveta o drvo, već kao da je nešto unutra
udarilo u šupljinu, a onda još nešto. Ne zvuk pucanja drveta, nego zvuk pomeranja. Desanka se ukočila, prišla je bliže, spustila ikonu na sto i pogledala poleđinu. Tanka drvena ploča, za koju bi se zaklela da je deo jednog komada, sada je stajala odškrinuta za nekoliko milimetara. Srce joj je zakucalo brže. Noktom je oprezno povukla ivicu. Pločica se pomerila. Ispod nje šupljina. U šupljini nešto umotano u staro voštano platno. Desanki su se ruke ponovo zatresle, ali ovoga puta ne od zime. Polako je izvukla smotuljak. Mirisao je na prašinu, vosak i neka davna vremena. Razmotala je platno i ugledala požutele papire, jedan manji koverat i metalni ključ, težak i crn od starosti. Na koverti je izbledelim slovima pisalo: za mog naslednika, samo ako ikona ostane u kući. Desanka je sela. Noge više nisu držale. Znala je ko je bio njen deda, nekada veoma imućan trgovac iz Kraljeva, čovek o kome se u kući govorilo šapatom. Pričalo se da je nestao u ratu, da mu je sve oduzeto, da su papiri nestali, da su rođaci uzeli šta su mogli, a vlast dovršila ostalo. Sve je vremenom postalo legenda. Nešto što se prenosi za slavskom trpezom, pa niko više ne zna šta je istina, a šta uteha. Otvorila je koverat. Unutra je bilo pismo. Počela je da čita, osvetljavajući slova starom lampom. Ako ovo čitaš, znači da ikona nije prodata, nije bačena, nije data onima koji bi za šaku novca izdali i dom i pretke. U njoj su sakriveni dokaz o vlasništvu i moja posljednja volja. Ko sačuva svetinju u najtežim vremenima, taj je dostojan onoga što ostavljam. A onaj ko pruži ruku mom potomku u nevolji, neka se smatra delom porodice, jer krv bez časti ne vredi ništa. Ispod pisma su bili dokumenti, pravi, sa pečatima, potpisi, brojevi parcela, nazivi ulica koje su postojale i tada i sada. Desanka nije razumela sve, ali je jedno razumela odmah. To nisu bili samo komadi hartije, to su bili dokazi o vlasništvu nad velikim placem u centru grada, na mestu gde se danas nalazio moderni tržni centar i dve poslovne zgrade. Tu je bila i stara vila na obali Ibra i još nekoliko manjih objekata. Desanka je zanemela. Sutradan je otišla kod lokalnog advokata Petrovića, čoveka kome je nekada njen pokojni muž verovao. Nije nosila ikonu u rukama kao prethodnog dana, već ju je umotala u ćebe, stavila u torbu i držala tako čvrsto da su iz globovi pobeleli. U kancelariji je dugo ćutala pre nego što je izvadila papire. Petrović ih je najpre gledao ravnodušno. Onda se namrštio. Onda uzeo lupu. Onda zamolio sekretaricu da nikoga ne pušta. Do podneva je već zvao katastar. Do 3 sata je vadio stare zemljišne knjige. Do večeri je izgledao kao čovek koji je shvatio da drži šibicu pored skladišta benzina. Gospođo Desanka, rekao je tiho, ako je ovo autentično, a sve za sada govori da jeste, vi ne držite samo porodičnu tajnu. Vi držite nešto zbog čega neki ljudi, moćni ljudi, neće prezati ni od čega samo da vam to otmu. Kakvi ljudi? Oni koji decenijama uživaju u nečemu što možda nije njihovo. Nije pogrešio. Vest još nije zvanično izašla, ali u malim gradovima istina nikada ne putuje sama. Neko je video Desanku kod advokata, neko je čuo da se spominju stare parcele, neko je povezao ime njenog dede sa zemljištem u centru. Do večeri su već dvojica zvala Petrovića prijateljski da se raspitaju o čemu je reč. Sledećeg jutra neko je stajao ispred Desankine kuće. Crni aut, zatamnjena stakla. Marko je prvi primetio. Bako, onaj čika opet gleda u našu kuću. Desanki se led spustio niz kičmu.
Advokat joj je odmah rekao da nikome ne otvara, da nikome ništa ne govori i da ikonu i dokumenta donese kod njega u sef. Kada je krenula iz kuće, automobil je polako krenuo za njom. Petrović je to video kroz prozor kancelarije. Požurite unutra. Tog trenutka cela stvar je prestala da bude porodično čudo i postala opasnost. 3 dana kasnije Vera je lagano pakovala svoje makaze. Gazda lokala joj dao rok da se iseli do podne. Nije više hteo da čeka kiriju. Ona nije molila. Nije imalo smisla. Samo je polako skidala stvari sa polica i slagala ih u kutiju. Četke, šnale, pelerine, boje, beležnicu sa starim terminima, porodičnu fotografiju iza kase. Svaki predmet je bio mali poraz. Kada je skinula natpis otvoreno sa vrata, ruke su joj zadrhtale. U tom trenutku vrata su se naglo otvorila. Na pragu je stajala baka Desanka, ali ne ona ista Desanka sa ulice. Bila je to žena koja je stajala uspravno. Na sebi je imala nov kaput. Lice joj nije bilo više sivo i slomljeno, iako su joj oči i dalje nosile sve njene godine. Pored nje je bio advokat Petrović sa crnom kožnom torbom. Dete moje, povikala je Desanka i prilazeći je zagrlila tako naglo i tako čvrsto da je Veri ispala četka iz ruke. Bako Desanka, šta je bilo? Jel Marko dobro? Dobro je, zahvaljujući tebi, dobro je. Ali sad ti sedi, odmah. Vera se zbunila. Ne razumem. Sedite, ponovio je i advokat, ali mirnije. Vera je sela u stolicu kao mušterija u sopstvenom salonu. Osjetila je kako je srce ubrzava. Pogledala je u Desanku, pa u torbu koju je advokat stavio na pult. Nije znala zašto, ali osjetila je da se nešto bitno dešava. Petrović je otvorio torbu i izvadio dokumente. Gospođo Vera, počeo je. Ono što ću vam sada reći zvuči kao nešto iz filma. Ali, nažalost ili na sreću, sve je potpuno stvarno. Vera se nervozno nasmejala. Molim vas, recite. Ikona koju niste dozvolili da gospođa Desanka proda, krila je tajni pregradak. U njemu su pronađeni originalni dokumenti koji dokazuju pravo vlasništva nad značajnom imovinom u centru Kraljeva, kao i posljednja volja njenog dede. Vera je trepnula. Nije shvatala. On je nastavio. Gospođa Desanka je, po svemu sudeći, zakoniti naslednik imovine vredne više miliona evra. U salonu je na trenutak postalo toliko tiho da se čuo samo stari frižider za sokove u uglu. Miliona? Da. Vera je obema rukama uhvatila naslon stolice. Bože! Desanka joj je prišla i uhvatila je za ramena. Slušaj dalje, to nije sve. Petrović je izvukao drugi papir. U testamentu stoji vrlo neobična klauzula. Njen deda je napisao da onaj ko u najtežim vremenima pruži ruku nasledniku, ne tražeći ništa zauzvrat, postaje deo porodice i ima pravo na deo nasledstva, po volji zakonitog potomka. Vera je samo gledala. Nije mogla da diše. Gospođa Desanka je odlučila, nastavio je advokat, da vam prenese vlasništvo nad ovim lokalom i celom zgradom iznad njega, koju je upravo vratila u posed kroz postupak obezbeđenja. Takođe, želi da finansira otvaranje novog centra za lepotu i podršku ženama koje su same, siromašne ili gurnute na ivicu i želi da vi tim centrom upravljate. Vera je zurila u njega kao da govori strani jezik. Ja sam samo dala 2000 dinara. Nisi, rekla je Desanka. Dala si sve što si imala. I to je bio trenutak u kome je nešto u Veri puklo. Suze su same krenule. Ne one lepe, tihe suze iz filmova, nego one stvarne, teške, nekontrolisane, ponižene, olakšane, iz dubine duše. Pokrila je lice rukama i zaplakala nad svojim starom keceljom, nad makazama koje je malo čas pakovala, nad svim noćima kad je mislila da je sama,
nad svim računima, nad svim trenucima kad se stidela što ne može da uspe kao drugi. Desanka ju je zagrlila. Nemoj da plačeš, dete. Ne znam šta da kažem. Ne govori ništa. Samo zapamti ovo. Mnogi imaju novac, a malo ko ima srce. Ti si meni spasla dete, kad niko drugi nije ni stao da pita šta mi je. Da si bila kao ostali, ja bih tog dana prodala ikonu za sitniš. Dokumenta bi završila ko zna gde. Oni što su navikli da otimaju, nastavili bi da žive mirno. A moj Marko bi i dalje odrastao u bedi, misleći da mu je to sudbina. Advokat Petrović je klimnuo. I da znate, već ima pritisaka. Ljudi koji sada koriste tu imovinu neće se predati lako. Biće sudova, suđenja, pretnji, ucena, ponuda. Ali dokumenta su originalna, a mi smo već preduzeli korake da sve bude pod zaštitom. Pretnji? Prošaputala je Vera. Da, mirno je rekao advokat. Zato će ikona za sada biti na sigurnom i zato ćete obe morati da budete oprezne. Tog popodneva, po prvi put posle mnogo meseci, Vera nije zaključala salon kao poražena žena. Zaključala ga je kao neko ko sutra počinje iznova. Naredne nedelje bile su burne. Po gradu su počele priče. Da je neko pronašao stare papire, da će pasti veliki ljudi, da je zemljište ispod tržnog centra sporno, da se spremaju tužbe, da su neki već nudili Desanki novac da se sve reši mirno, da su pojedini pokušali da nađu Veru preko poznanika, da su se odjednom svi setili sirote bake Desanke koju su decenijama gledali ne videći je. Jedne večeri kada je Vera izlazila iz privremenog smeštaja koji joj je Desanka obezbedila, prišao joj je čovek u skupom kaputu. Gospođo Vera? Da? Samo savet. Ne mešajte se u stvari koje ne razumete. Neće vam doneti dobro. Vera ga je gledala pravo u oči. Pre mesec dana bi se uplašila, ali sada nije. Ja se nisam mešala, samo sam pomogla gladnoj ženi. Nekim ljudima je i to previše. Nasmešio se i otišao. Vera je te noći prvi put shvatila razmere svega. Ovo više nije bila priča o sreći. Ovo je bila priča o tome koliko jedan mali čin može da uzdrma čitav sistem izgrađen na tuđem zaboravu. Mesec dana kasnije na mestu stare estetike sve je mirisalo na novo drvo, čistoću i početak. Ogledala su bila veća, svetlo toplije, stolice udobnije, a na zidu iza pulta stajala je staklena vitrina. U njoj ikona Svetog Nikole. Ne kao ukras, ne kao suvenir, već kao svetac zaštitnik. Ispod vitrine stajala je mala mesingana pločica. Sačuvano verom, otkriveno dobrotom. Vera više nije bila samo frizerka koja se bori za opstanak. Postala je lice novog centra u kome nisu radili samo kosu i šminku. U jednom delu prostora organizovane su besplatne konsultacije za žene koje su ostale same, bez podrške, bez novca, bez izlaza. Bilo je tu i obuka, i pomoći, i malog fonda za hitne slučajeve. Desanka je insistirala da tako bude. Da se nikad ne zaboravi zašto je sve počelo, govorila je. Marko je trčao hodnikom kao da je tu oduvek pripadao. Ponekad bi sedao kod kase i ozbiljno brojao šnale. Ponekad bi stajao ispred ikone i pitao: Pako, je stvarno sve ovo bilo unutra? Desanka bi se nasmešila. Nije, dušo, najvažnije nije bilo unutra. Šta je onda bilo najvažnije? Desanka bi tada pogledala Veru. Čovek. Jednog jutra pre otvaranja Vera je sama stajala u salonu. Svetlo je tek bilo upaljeno. Ulice su još bile poluprazne. Prišla je kasi i iz fioke izvadila ram. U njemu je stajala ona stara, skužvana novčanica od 2000 dinara. Jelena iz apoteke ju je kasnije vratila kada se sve razjasnilo. Rekla je: Ovo ne treba da potrošiš, ovo treba da gledaš. I gledala ju je. Ne kao novac, nego kao trenutak u kojem je mogla da odabere strah, a odabrala je čovečnost. I baš zato joj se život preokrenuo. Ne zato da bi postala bogata,
nego zato što je tog dana, kada je i sama bila na ivici, odbila da postane siromašna u duši. Kasnije, kada bi mušterije pitale baka Desanku da li je istina sve što se priča po gradu, ona bi pogledala u ikonu i rekla: jeste. Ali ljudi opet pogrešno pričaju. Kako pogrešno? Svi misle da je čudo bilo u papirima, u milionima, u zemljištu, u nasledstvu. Nije. Čudo se desilo onog jutra kad je jedna žena, gladna i uplašena, dala poslednje što ima nekome kojoj nije bio ništa. Zatim bi dodala uvek istim tihim glasom: čuda ne dolaze onima koji imaju mnogo. Čuda najčešće dođu onima koji daju sve što imaju. Jer znala je istinu koju mnogi nikada ne nauče. Ne postoje mali postupci, postoji samo trenuci u kojima čovek pokaže šta je stvarno. A ponekad, baš jedan takav trenutak sruši moćnike, vrati oteto, spase dete, podigne kuću, otvori vrata novog života i od jedne gotovo ugašene frizerke napravi ženu čije je ime ceo grad izgovarao na drugačiji način. Ne sa sažaljenjem, ne sa podsmehom, nego sa poštovanjem. Dragi moji, ako vam se ova priča dopala i ako želite da čujete još priča sličnih ovoj, zapratite nas. Vidimo se u još jednoj novoj priči. Vidimo se između redova.